Gospodin Zlatanov, gledamo derbi naš, danas Koranić jedinstvo i prilika da mi kažete kako je bilo juče. Izgubili ste, nažalost, 3-2. Sam rezultat govori da na strani igrate sve bolje, međutim nešto nedostaje. Pa tako, evo, da kažem, gledamo jednu dobru utakmicu, pirotski derbi. Mi smo juče otišli u Leskovo selo, prvo nismo mogli da ga nađemo, putovali smo 5 sati, stigli smo na 15 minuta pred utakmice, direktno iz slačionice smo izašli, krenula je utakmica, već 8 minuta je bilo 2-0 za domaćina. Posle 7-8 minuta mi smo se malo zagrejali, tergli, izjednačili na 2-2, sve tako do 86. minuta kada smo dali sebi autogol. Iković iz jedne nesmotrene situacije loše izbio loptu i dao autogol, međutim, nismo igrali kako treba drugo poluvremenu, nismo ispoštovali ono što se dogovorili. Domaćine vršio pritisak, znali su koliko im znače ta tri boda da se priključe koliko toliko za opstanak. Svim silama su pokušavali, publika je tu bila, znači njihov 12. igrač, sudija 13. igrač. Tako da mogli smo da donesemo bod, možda nismo mogli više u onakvom sastavu kako smo izašli. Opet imamo probleme, prošle utakmice smo dobili 2 crvena kartona, 2-3 igrača su nam radila, nisu mogli da pođu i odmah se to oseti u ekipi. Sledeće kolo nam dolazi Bujanovac. Samo pre toga da vas pitam, nikako uvek zaboravim. Vi idete iz jednog fudbalskog grada gde su uslovi fudbalski, gde je atmosfera sportska, gde nema pritisaka, gde može da se sudi kako hoće, gde su tereni dobri. E sad, kad odete u ta manja mesta, gde je publika odmah pored aut linije, gde su tereni i dimenzije drugačijih, gde je pritisak na sudije, kako to izdržavate? Pretpostavljao sam pogodio sve. Pa tako, nisu u većini? Da, u većini. Nisu sve ekipe na strani takve, ima i dosta. Dobro, ja govorim, pitam za ove ekipe. Ima te nekoliko, znači ove seoske sredine gde smo juče bili, ne znam, tamo onaj Štubik, Branik, ne znam ni kako se zovu te ekipe. To su klasične one ekipe gde se ide na silu, znači ne igra se futbal, vrši se pritisak, recimo mene su juče posle, tokom cele utakmice stajali za klupe na meter, od mene psovali, gađali i ne znam šta, psovali naše igrače, sve to sudije dozvoljavao delegat, vređali su naše igrače na svim osnovama, ne mogu da kažem. A ovde se gleda na sitnici? Da, ovde kad dođu sudije, oni se ponašaju kao da se igra druga ili srpska liga, a na strani sasvim drugačije. Dobro, ono gde sam vas prekinuo, sledeći meč? Da, sledeći meč dolazi nam BSK iz Bogovine. Kako sad čujem, pojačali se Zimus, odlično su radili, imaju 3 pobjede iz 4 utakmice. Ja sam se raspitao malo protiv Bela Palanka igra protiv njih, rekli su da je odlična ekipa, igraju do noge, spremni, tako da će da bude vrlo teško. Opet smo nekompletni, juče nam je Džonić dobio parni žuti karton, neće moći da igra. Radi nam 4-5 igrača opet u Tigru koji neće moći da igraju, ali ne predajmo se, ima još 11 utakmica do kraja i probat ćemo svim silama da ove godine opstanemo u ligi. Jel pokušavate neku saradnju da neko pita tamo da se zamene ti igrači, jel ima mogućnosti da neko tamo u Tigru to razume? Veoma teško, to su radnici koji su skoro krenuli da rade u Tigru, tako da dole je vrlo teško da... Nemaju ni prostora. Tako je, nemaju neke pozicije da bi mogli da kažu da zbog fudbala neće moći da dođu, to u Tigru ne prolazi. Vaše muke, samo vi znate. Hvala, idemo dalje, moramo da se borimo.